Ruku na srce, namučili su vas futbaleri iz Zaječara, pogotovo u prvom polovremenu. Ne znam koliko ste znali o njima, ali makar mi koji ih prvi put gledamo, interesantna ekipa. Tako je, čestitke mojim momcima na pobedi. A šta da kažem, prvo polovreme, pre svega mi smo odigrali loše, moram da kažem. Znači nismo došli do naše igre, nismo imali dobar pas, pogotovo u završnici. Mučili smo se. Pošteno i oni su se borili, vidjelo se, znači videli su te naše slabosti. U početku su se branili, da kažem. Međutim, posle su videli da mogu da napadnu i kad su izašli visoko, tu je bila naša šansa. Međutim, stvarno u prvo poluvreme smo se mučili, nismo mogli. Drugo poluvreme je sve došlo na svoje. Brzi gol, što bi se reklo, to nam je trebalo i u prvom poluvremenu da razbijemo, da kažem, taj njihov bunker i posle tog gola lopta je bila konstantna kod nas i mislim da smo zasluženo pobedili. Dobro, dobar rezultat, 4-0 u svakom slučaju. Nova energija za dalje. Pratimo i šta rade konkurenti, tako da bit će trka zanimljiva. Tako, teško je biti prvi, još teže održati prvo mesto. Kad kažem to, mislim na, verovatno kod ovih mlađih igrača je i pritisak u glavi, to ipak dolazi nekako sa godinama. Vrlo verovatno zbog toga i pad nekih 15-20 minuta kod pojedinih igrača. Međutim, polako se učimo da se tim se nosimo i nadamo se još bolje igre na rekordu. Samo napred. Hvala.